Puno toga zavisi od nas samih, od samih poljoprivrednika i dosta zavisi od vremenskih prilika na neki način. Jer poslednje dve godine, ako se dobro sećamo, nisu bile povoljne za predsetvenu pripremu i setvu, jer su vladali jako sušni uslovi i poljoprivrednici su bili sprečeni da urade setvu na vreme, pa se evo i u oktobru, novembru, decembru. Ali ova godina to omogućava. Znači, ova godina je idealna, a inače imamo faktore, o tome može mnogo da se kaže puno toga, jer imamo faktore koje možemo nadoknaditi kasnije kroz agrotehniku, ali imamo i faktore koje ne možemo nadoknaditi. Samo ovo da vas prekinem, izvinite. Što se vremena tiče, tu ne možemo da utičemo. Počeli ste ovo što se faktora tiče. Ima ih dosta, rekli ste, tu ima dosta detalja. Da. Ali ajmo ono karakteristično, da se posle ljudi neka, da. Jeste, ovo sam propustio, ovo nisam uradio. Jeste. Razumete, pa evo, da im blagovremeno kažemo. Nekoliko glavnih faktora tako koji je. Se ne mogu nadoknaditi kasnije, a to je setva, znači lošeg semena pre svega, nedeklarisanog, znači i zambara, gde nemamo zdravstveno stanje. To ne šta može... znači loše seme? Poljoprivredni proizvođači znaju ili im treba reći uzmite to i to? Puno njih i ove godine kao i prethodnih se odluče pa uzmu znači merkantilnu pšenicu. Ne možemo da kažemo za to da je seme, jer to nije seme, to je znači i zambara, merkantilna pšenica i za seju. Što nije dobro? Pa nije dobro, odmah imamo znači na neki način pad prinosa, naročito ako se to prethodno ne pripremi, ne zapraši i ne, ali ipak nemamo zdravstveno, uvid u zdravstveno stanje. Zatim, nekvalitetna plitka ili preduboka setva, omašna setva, znači setva u zakastelim rokovima, loša priprema i loš unos đubriva, eto recimo 4-5 faktora, dovoljno da, što često greše, nedovoljno unos NPK đubriva. Kako treba da unesu đubrivo? Znači, đubrivo moraju sada u predsetvenoj pripremi ili pre oranja, ako rade osnovnu obranu, ne rade redukovanu pripremu, pre oranja da unesu NPK đubrivo ili fosforna đubriva, MAP, DAP i tako dalje, u zavisnosti od analiza zemljišta koje smo im dali preporuku, ili, što pokaže dobra poljoprivredna praksa, moraju da budu uneta u dublji svoje zemljišta, odnosno u oranični taj površinski do 0 do 30 cm. A da li to naši rade ili... Poštuju, naročito ovi mlađi poštuju, dok sve im je to nekako čudno da plaši se da ne dođe do gubljenja đubriva i do hranjive materije, da ne siđu u dublji svoj zemljišta, to će se neće desiti jer su naročito fosfor i kalijum koji su sada bitni fosfor, naročito za ukorenjavanje tokom zimske ishrane, uz azot, znači za mlade biljke i u toku zimskog perioda, značajno da bude u zoni korenovog sistema.